Udruženje ratnih i mirnodopskih vojnih invalida i veterana Novog Beograda je u sklopu projekta Jačanje mentalne kondicije organizovalo šahovski turnir i ručak za učesnike ovog projekta. Veterani su imali priliku da se druže sa osobama koje nisu učesnici rata, da sa njima pričaju o problemima sa kojima se susreću, kao i da igraju šah. Posle ručka prisutni su imali priliku i da igraju pikado i stoni tenis. Predsednica udruženja Biljana Živanović je izjavila da je zadovoljna realizacijom projekta. Gost ovog skupa bio je generalni sekretar udruženja ratnih i mirnodopskih vojnih invalida Vuk Stanić. On je pohvalio kolege iz Novobeogradskog udruženja veterana. Danas smo u sklopu projekta jačanja mentalne kondicije ratnih veterana i ratnih invalida gosti kod Udruženja ratnih mirnodopskih vojnih invalida i veterana Novog Beograda. Pomažemo im u organizaciji i ustupili smo im ove, kako zove, prostorije po neekonomskoj ceni na današnji dan da oni mogu svoj turnir da organizuju. Nadam se da će to doprineti boljoj inkluziji ratnih veterana, jer sam projekat podrazumeva da se oni kroz druženje zajedno sa onima koji nisu bili u ratu bolje približe društvo od koga su često odbačeni. Naše udruženje je generalno, osim uključenja u različite projekte, aktivno u opštem poboljšanju statusa ratnih veterana u državi Srbiji. Tim povodom smo nedavno i ministarki zdravlja Danici Krujičić uputili naš predlog izmene zakona o zdravstvenom osiguranju, tako da svi veterani sticanjem statusa veterana automatski dobijaju besplatno zdravstveno osiguranje za sebe i za svoje porodice. Ministarka je to prihvatila i to će biti integrisano, to je već integrisano u zakonskom predlogu i ja sada pozivam ovom prilikom sve narodne poslanike da taj predlog podrže kada dođe u Skupštinu, kao i sve članove vlade, da vlada što brže da pozitivno mišljenje na taj zakon. Susretu su prisustvovali i predstavnici Srpske powerlifting federacije. Tim povodom predsednica ove federacije Dragana Radivojević izjavila je: Srpska powerlifting federacija podržava današnji projekat ratnih veterana i ratnih invalida. Naredne nedelje ratne vojne invalide uključit ćemo u naše powerlifting i para olimpijske programe. A sam projekat na kojem mi sada gostujemo kod naših prijatelja sa Novog Beograda i podrazumeva to opšte poboljšanje statusa, gde treba da budu uključeni svi, i Ministarstvo zdravlja i Ministarstvo za rad i naša udruženja.